Ako živiš u Srbiji, ne možeš da ne ideš na svadbe. Nema načina da se zaobiđe. Nema. Na svaka svadba ima 600 gostiju, 1000 gostiju, 1.000.000 gostiju. Ima više gostiju nego ljudi na zemlji. Ne znamo kako. Pa čak i ako ne znaš nikoga, možeš ti da ideš, slobodno. Čao, čao. Kako si, dugo? Čestitam. Hvala, sa čije si ti strane? Mladina. Mladina, a ti si ujak? Ja sam brat od tetkin od ujak. Aha, super, bravo, super. I ti? Ja isto, da. Super, super. Na svadbi ima fotografija. Puno fotografija. 1000 dinara. Šta? 1000 dinara. Vi radite za Bus Plus? Ne, 1000 dinara za slike. Ne, hvala. Bože, ako to radiš, ti si mrtav. Moraš da platiš za svaku fotografiju. I ako ti ne se svidja kako si ispao, ako ti si negde u kraju slike, mini ti, moraš da platiš. To je bon ton, francuska reč. I ne zaboravite na muziku. Može nezanica! A gde je tu najskuplju, majstore? Ajde. Ajde, može za tebe. Na sulicu. Na kraju svadbe ti si švorc. Čak i ako ti nisi porodica ili prijatelji, baš si švorc. Na svadbi moraš da plešeš. Ne. Ne. Ali ne. Uzmi čašu, to je ples. Šta ti misliš, da ja ne znam šta se pleše na svadbi? Ali najbolja muzika na svadbi je... Na svadbi moraš da pevaš. Prijo moja, kako ćemo? Prijatelju, lako ćemo. Prijo, samo kaži. Prijatelju, važi. Važi. Za slikanje sa mladencima moraš da čekaš više od čekanja kod doktore. I naravno, posle čekanja i slikanja... Što ste lepo ispali. Ovdje super. 1000 dinara. Opet? Da. Stvarno morate da radite za Bus Plus. Vi ste odlično. To je jednom u životu. Pa onda imam 100 života. Zato što imam 10 svadbi svakog leta. A ko ti kriv što poznaš toliko ljudi? Ko sam kriv? Na svadbi možeš da razgovaraš sa ljudima koje nikad nisi vidio i svi kažu... Ej, što te volim, čoveče. Kako volim da te vidim. Porastao si, malo si se raširio, vežbaš, a? Ništa se nisi promenio, nisi ostario ni malo. Ko će se oženiš, a? Skoro. Čak i ako ih nikada nećeš vidjeti više. Obavezno da se čujemo, da se vidimo za vikend, važi? Važi. Ajde, javi se. Da. Nemam telefona. Ali svadba je dan za ljubav. Ne znamo za koliko. Ceo život, 3 mjeseca, 2 minuta, da ima vremena za seks. Ej bre. Ne znamo. Bolje da ne znamo. Ali ljubav... Kao za Oskara, moraš da radiš na tome. Da imaš odličan brak za uvek. I ako znate kako to se radi, obavezno molim vas, pošaljite nam komentarima dole. Molim vas, treba nam. Hvala unapred. Pratite nas, naša oskarovska serija koja se zove Francuz koji će dobiti Oskara u Srbiji. Doviđenja, budite dobro, puno ljubavi u vašim kućama. I puno svadbi. Yeah. Svadba.